Kada se kaže gljiva u Srbiji se uglavnom misli na šampinjone. Ponuda je najveća i recepti klasičnih domaćica se uglavnom oslanjaju na šampinjone. Međutim, nutritivne vrednosti drugih pečuraka su daleko bolje, a među njima i bukovača, za koju se opredelila gospođa Milošević. Uostalom, tu je i prepoznatljiv ukus, zbog čega bi u nekim jelima prednost trebalo dati bukovači. Argumenata ima još. Odnos tražnje šampinjon bukovača za vreme posta je, da ne kažem, 70-30 za, naravno, šampinjon, ali u kasnijem periodu bukovača dobija svoje, pa to bude čak i pola-pola, u tražnji, znači pričam u tražnji, jer bukovača je zahvalna, bukovaču možete da pokujete, ona zaista izgleda kao meso, u gulašu i zamenjujem, znači možete upotrebiti i uraditi sve što radite sa mesom, samo iseckati bukovaču na kockice i ponašati se prema njoj kao da je meso. Gljiva se ne kuva dugo, znači njeno vreme spremanja, konkretno bukovače 15 minuta. Znači ubacujete kada se izdinsta sve što treba, ubacite bukovaču, prokuvate tih nekih 15 minuta i to je gotovo jelo. Znači spada u obroke koji se jako brzo spremaju. Uzgoj bukovača ne zahteva primjenu nikakve hemije. Do prošle godine, do oktobra meseca prošle godine, mi smo uzgajali na bukovom peletu. Zbog problema prilikom grejanja nabavke peleta i cena koje su se pojavile, mi smo bili prinuđeni da pređemo na sojin i suncokretov pelet. Sad, to je korišćena hemija prilikom uzgoja soje i suncokreta. Mi u našoj proizvodnji ne koristimo ni jedan jedini otrov, ništa. Jedino što se tretira, to su dezinfekciona sredstva. Svaki put pre unosa novih džakova u prostoriju, prostorija se opere, dezinfikuje i to je sve što se koristi od hemije, a samo sejanje i uzgoj zahteva samo vodu. Glavni cilj koji su članovi udruženja postavili pred sebe jeste uzgoj šumskih gljiva, što je bio pokušaj koji se u praksi najčešće ranije završavao bezuspešno. Ovoga puta je napravljen eksperiment, pa su samo tokom prošle godine članovi udruženja uspeli da proizvedu 11 vrsta šumskih gljiva. Celo udruženje izabere po neku vrstu koja mu se sviđa, pa to uzgaja. A inače, pre dve godine, ja sam se opredelila da uzgoj gljiva bude moj poziv i iz hobija koji je nekada bio od 50 ili 100 džakova, to je preraslo sada u 3000 džakova. I u toku septembra, to je plan i očekivanje, to će se ponovo uduplati. Mi sada govorimo o bukovači kojom se gospođa Milošević najviše bavi. Stigla je dotle da već na prvi pogled može drugim gljivarima da otkrije mane njihove proizvodnje. Tvrdi da se gljive jednostavno moraju upoznati i razumeti. Meni je poznavanje gljiva iz prirode mnogo pomoglo da budem vrlo uspešna u uzgoju bukovače, jer ako vi razumete kako gljive funkcionišu u prirodi, onda je to ono što vi njima treba u veštačkim uslovima da date. I tačno znam, kada uđem u bilo čije gajilište, kad pogledam gljivu, ja tačno znam šta je fali. Interesantna jedna stvar je kada sa nekim ko ne poznaje gljive, pa kažeš uzgajam bukovače, a kaže podrum i mrak. Baš naprotiv. Mnogo je lakše i lepše uzgajati u površinskoj prostoriji. Podrum daje jedinu prednost da oscilacija temperature i u zimskom i u letnjem periodu je naravno smanjena, ali loša strana je ta što se teško odatle vadi ugljen dioksid koje one izuzetno proizvode i njima jako smeta ugljen dioksid prilikom rasta. I može da izazove i bolesti, a i deformitete gljiva. Tako da površinska prostorija se mnogo lakše luftira, ako je dobro izolovana,
mnogo lakše uzgajati. I ove prostorije koje mi pravimo, naravno, to su plastenici moderni, koji izolovani plastenici koji će biti površinski i biti dobro izolovani. Njima konstantna temperatura je nešto što ih čini im dobro da brže rastu i da možete u stvari ono što najvažnije da kontrolišete njihov rast. Jer vi kada znate kako da upravljate njihovim rastom, vi možete imati gljivu u kontinuitetu, jer je to sad trenutno najvažnija jedna stvar ako si ozbiljan proizvođač. Ne možeš da imaš jedne nedelje da je proizvedeš 2 tone, a da sljedeće nedelje nemaš gljivu. Znači, mora da se naprave uslovi gde ti njima doziraš tačno one uslove koji su im optimalni za rast, ali da ne ide, da ne sazru sve odjedno, nego da ih dobijaš postepeno. Međutim, nisu samo tehnološki razlozi odlučujući, nekada je i tržišni argument za veću ili manju proizvodnju. Kao i riba, i gljive se traže tokom perioda posta i tada je moguća maksimalna proizvodnja, a kasnije prema iskustvu iz prethodnih godina. Zbog cele ove situacije mi smo prosto rekli da je pametnije da ne bude puno gajilište, pa i prošao je post i 1. maj i sve po redu, pa smo kapacitete smanjili, dok recimo od oktobra meseca sve prostorije su uvek pune i uvek rađaju. Da li je to prvo kolo, da li je to drugo ili treće kolo, znači to se naizmenično puni i uvek je pun kapacitet. Na dnevnom nivou smo na nekih 250 tacni u proseku. To naravno oscilira kako je prvi rod, pa naravno nekada uberete i 150 kg u toku dana, sutra nije 150, nego je recimo možda 90, ali kažem u proseku oko 250 tacni, 400 gramskih se pakuje svaki dan. Tržište postoji i meni je jako drago što sam uspela za ove 2 godine kojim se profesionalno bavimo ovde da približim Bukovače ljudima. U prilog promocije gljivarstva i konzumacije gljiva Udruženja Lisičarka će ove godine po 5. put organizovati manifestaciju na kojoj se spremaju jela od gljiva i govori o njihovom značaju u savremenoj kuhinji, ali i njihovom zdravstvenom aspektu. Bukovača sadrži beta-glukane koji su jako dobri imunostimulatori. Znači, konzumaciju minimum 2 puta nedeljno jedan obrok od bukovače, vi svoje telo dovodite u balans, dajete mu ono što je potrebno da se pokrenu vaši prirodni imunostimulatori da budete zdraviji. Inače, izuzetno dobro održava insulin u krvi, pa se preporučuje dijabetičarima. Naša sagovornica ističe da je proizvodnja bukovače pre svega vrlo rizična, ali da može da bude i profitabilna ako se proizvođač ponaša profesionalno i racionalno u odnosu na brojne faktore od kojih smo neke već dotakli. Gljiva ne prašta ni jednu grešku. Znači, ako ste vi njoj zatvorili vazduh i niste upalili svetlo toga dana, samo jedan dan, vi ćete dobiti upola težak rod. To jedan dan, svi cvetovi koji su nikli neće vam zaboraviti i vi ste dobili upola, znači ne prašta greške. Da, može da se živi. Cena bukovače, pričamo o mojoj veleprodajnoj ceni, rifuzna roba je 300 dinara, pakovana u tacnu je 350 dinara po kilogramu, što daje dovoljno prostora za zaradu. E sad, kažem, 3 kg je neki prosek, neki drag da malo više, neki da malo manje. Ja toplo preporučujem svima koji žele, ali da ne krenu odmah sa 1000 džakova pod jedan. Morate imati sigurno tržište. Ovo je roba koja traje 7 dana i ako je drugi dan niste prodali, vi ste jako u problemu. Gospođa Milošević ističe da svoju proizvodnju širi samo zahvaljujući tome što ima siguran plasman, a sada želi da dostigne kapacitete koji će u potpunosti zadovoljiti već osvojeno tržište. Plan je da se i dalje radi na promociji gljiva i samim tim povećanju tražnje,
U narednom periodu želi da se posveti jednom eksperimentu i da u posebnom plasteniku, u kontrolisanim uslovima, gaji lavlju grivu, ćurajanov rep, vine cup, smrčak i neke druge vrste. Gljive su bića koja smiruju, koje razumeju svako raspoloženje, koje vole da, koje mogu da slušaju kada ja kažem meni sutra treba puno gljiva, zaista se nekada potrude da i ona koja je recimo bila ovolika da kaže e, dobro, ajde kad si lepo zamolila, porašću. Sasvim dovoljno, ne naravno da poraste ovako, ali ovaj, sasvim dovoljno da bude pristojno da je ubere. Jedna velika ljubav i ovo je zaista zadovoljstvo.